Dame i gospodo narodni poslanici, podneo sam amandman na član 2 ovoga zakona i da se razumemo, Srpska radikalna stranka nema ništa protiv da se pripadnicima snaga bezbednosti pod povlašćenim uslovima dodelju stanovi. To tim pre što znamo kakva je bezbedonosna situacija u našem okruženju, a vidimo kako se stvari u svetu odvijaju, da će ta situacija biti još teža i još gora. Naravno, mi smo poneli, naša poslanička grupa podnela je veliki broj amandmana, jer želimo da ovaj zakon, koji ima jednu dobru ideju, učinimo još boljim. Ono što meni lično smeta, što me najviše smeta, što i predstavnici ovde vlade i predstavnici vladajuće većine žele da pokažu da je ovaj zakon nešto revolucionarno, nešto što do sada nije viđeno. Ovo možda jeste revolucionarno kada je u pitanju režim koji je vladao pre naprednjačkog režima, jer znamo da su pripadnici Demokratske stranke nisu vodili računa o ovome, čak naprotiv, sve su uradili da se uništi vojska i bezbednosne snage. Međutim, ipak zaboravlja se ovde jedna činjenica, jedna egzaktna činjenica koju svi znamo, a to je da su se stanovi nekada delili besplatno. Znači, ništa vi niste predložili revolucionarno. Stanovi su se nekada deljivali besplatno i ne samo pripadnicima bezbednostnih snaga, nego i običnim radnicima, portirima, čistačicama i tako dalje. Čak šta više, recimo, nekada su pripadnici bezbednostnih snaga i pisali žalbe zbog toga što im stan koji su dobili besplatno nije okrečen po njihovoj volji, a danas, kada bi se nešto tako desilo, kada bi nekom dali stan i bez jednog zida i sa rupom na plafonu, čovjek bi skakao od sreće.